nisam zadovoljan iz tog razloga što se slabo uključuju. Znači, vredni su, pametni su, hoće da rade, ali neko treba da ih organizuje. Tu je veliki problem kod njih, slabo su samo ono inicijativni i samoorganizujući. To je najveći problem. Ne mogu da kažem da su sad deca loša, znači mi posle mnogo godina, kada evo malo pre smo pomenuli fudbalski klub, ja sam bio nekad jedan od obrazovanih sa visokom školom, sad imam već četvoro ili petoro u klubu koji su završili fakultete. Da ne pričam koliko je tu sad mladih devojčica, dečaka završilo fakultete, znači to više nije taj odnos kao nekada i slažem se da su da kažem budućnost ovog sela i same zemlje. Međutim, treba ta malo više inicijativa da se malo više uključuju neke radove. Ne znam, više ih brine ili interesuje internet, računari. Slažem se, ja da kažem, jako dobro sarađujem sa tim učilima, ali ponovo, ipak je priroda nešto ako ne možete vi sve na internetu da napravite i da uradite, znači nešto morate i samoinicijativno, rukama, glavom, ne znam, nogom, nije bitno. Tako da taj deo stoji kao problem. Verovatno je taj problem kod sviju, da ne pričam i u Pirotu, pošto tamo radim kao menadžer u održavanju, pa mi dolaze inženjeri, deca su jako pametna, softveraši strašni, znači sa računarom znaju sve i svašta, ali kad treba da siđu do mašine, kad treba da uđu u neki problem, taj koji je, da kažem, industrijski problem, teško ulaze u probleme i taj deo fali ovoj možda i državi. Možda to dualno obrazovanje neka donese bolje stvari, da malo ljudi malo više taj praktični deo više radi. Da, ali vi ste primer toga da negde volja i ljubav prema mestu u kom živite mogu da vas pokrenu i da budu dovoljni da se volonterski, zaista dobrovoljno zarad sebe, zarad svojih komšija angažujete i učinite nešto dobro. Slažem se. Znači, ja sam imao mnogo puta, da kažem, neke priče od starijih kolega koji su mnogo puta meni lično rekli da sam ja taj koji je doprineo da ljudi se odluče da se školuju i da završe fakultete i da neko radi poljoprivredu, da se od toga ne stidi, da živi na selu. Tako da to mi je drago pre svega zbog njih. Ali ponovo kažem vam, treba malo više samoinicijative, više tog samoorganizovanja. Tu smo slabi. Znači, taj deo mladim ljudima fali. A šta bi trebalo preduzeti? Šta mislite? Kako bi to moglo da se promeni? Pa verovatno tu sad po meni mora da bude veći uticaj države, da nam malo više priđu ljudi iz države, da češće možda dolazavamo, da možda neke skupove sa ljudima održavaju, da im više pomognu nekim stvarima. Imaju ljudi neke probleme gde lično ne mogu sami da ih reše, a da ne pričam da može to možda mesna zajednica ili ne znam. I mi imamo neke ljude tu koji se bave poljoprivredom, mladi su ljudi, čuvaju po 40-ak goveda, ne znam, stotinak ovaca, mladi su ljudi, mlađi su i od mene, znači to, verovatno imaju dosta poteškoća, verovatno imaju problema sa znanjima, ipak taj, da kažem, savremeni deo poljoprivrede očekuje više znanja iz poljoprivrede i tih, da kažem, struka u poljoprivredi za šta su oni opredelili. Ipak tu treba možda više, slabo da se ljudi posećuju, to je veliki problem. Da. Eto, na kraju, šta biste vi poručili mladima? Pa šta da vam kažem, poručio bih da treba da se pre svega obrazuju, da treba da poštuju svoju zemlju, svoje mesta rođenja, življenja, boravka, porodice normalno. Da, mislim da i taj deo nam malo manjka, znači čini mi se da sa koronom i sa ovim problemima sve manje ljudi se ženi, udaje, što je isto veliki problem, pogotovo u selima koja su, da kažem, oštećena migracijom, prethodnim sistemima migracije i, ne znam, vladanja. Ovo je još jedan dodatni problem, znači da se pre svega žene udaju, da stvore svoje porodice, da budu ponosni na svoje porodice i da kažem, teže nekom jačim i boljim obrazovanju, znači to je... I da pre svega da čuvaju svoje zdravlje, znači to je najbitnije. Bez toga ne bi bilo ono prvo što sam pomenuo. Nema škole, nema znanja ako ste bolesni, ako niste zdravi. Tako. A to znači mnogo, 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 mnogo posla u budućnosti za pre svega obrazovanje i očuvanje životne sredine. Znači mi imamo taj problem da životnu sredinu slabo čuvamo. Mi imamo odličnu prirodu, odlične resurse, ali volimo to da zagađujemo, volimo da to ne poštujemo, volimo da, ne znam, da što nas manje ima, da više štete pravimo, što nije dobro, što trebalo bi bilo obrnuto. I
očekujem da taj deo nam malo u svesti proradi, a verovatno neće samo svest, morat će tu malo i više obrazovanja.